Nada? Gde si? Ovde sam. Sine. Namerno si to uradio, jeli? Nisi mogao malo da sačekaš sa glupiranjem. Na zadatku sam od velike važnosti. A moj zadatak nije od velike važnosti, jel? Suviše si uobražena da bi izvukla mač. Znaš sam. Dosta. Vas dvoje dosta svađe. Betame se, nadam se da imaš dobar razlog da prekineš ovu važnu ceremoniju. Imam, tata. Danas je ponovo aktiviran znak svetla u gornjem svetu. Ko se to usudio? Zove se Artur. On je Archibaldov unuk i kaže da će nas zadesiti velika nesreća. Naša velika nesreća ima ime, Zli M. I ne treba nam taj Artur. Kao princeza kraljevske krvi naš narod ću da zaštitim ja. Jeste li dobro, gospođice? Megara. Za prijatelje Meg, tako bi me zvali da ih imam. Nego, da li su ti dali ime prema tim snažnim prsima? Ja sam... Uvek se tako izražavaš. Herkul. Zovem se Herkul. Herkul. Meni se više sviđa čudesni momak. Ej, to je privatni stakleni avion Jacksona Johna. Jackson John? Onaj pomalo čudni i potpuno povučeni pop pevač? Nije čudan, on je najbolji. Njegova muzika mi se stvarno sviđa. Vi gomili matoraca? Mislim, stvarno, ne preteruj. Osvežavajuće brčkanje. Ne, Zu! Moramo da pazimo na ajkule. Jedna od nas bi trebalo da posmatra. Okej. Onda vi posmatrajte. Zu, treba da izvlačimo slamku. Da izvlačimo slamku? Hajde! I? Kakva su pravila? Ko prvi izvuče slamku je gubitnik. Evo, rekoh da je cipelica moja. Tačno moj broj. Uvek nosim taj broj. Čim sam je videla, znala sam. Pa ja... Možda mi je stopalo malo oteklo, znate. Plesala sam cijele noći. Ne razumem zašto. Uvek mi je savršeno odgovarala. Ne trudite se dovoljno. Ma hajde, zabavno je da bude s nama. Ja sam Agata, detektivka. Vidi me. Šta pričaš ti to? Dovoljan nam je Marlu koji nam samo smeta. Agata će nas usporiti. Vidjet ćeš, obrukat ćemo se. Kažeš to jer se plašiš. Kladim se da će ona biti bolji istražitelj od tebe. Poješću 2 Marlova kroketa ako uspe u tome. Ako ja pobedim, ti ćeš ih pojesti. Svakoga jutra ja vidim da je škola mode stvarno moderna. Mnogo se uči i radi se svašta. Što sam sad ovde, ja sam presretna.